je čekala i konačno je dočekala. Vanja Mijatović i njen dugogodišnji verenik nakon dve godine odlaganja svadbenog veselja konačno su se jedan drugome zavetovali na večnu ljubav. Pevačica nije mogla da sakrije uzbuđenje, pa je pripadnicima sedme sile odmah poželjela dobrodošlicu na njihovo svadbeno veselje, ne skidajući osmeh sa lica. Uzbuđena, možemo sad. Vanja, da li je zaista ovo taj najbolji dan, najlepši dan u životu? Stvarno, jesam. Baš... Ne. Koliko si uzbuđena? Ja nisam, mnogo sam uzbuđena. Nemam tremu uopšte, ali sam toliko uzbuđena. Ja da čekam to uzbuđenje. I gosti su polako pristizali u jedan prestonički restoran, a posebnu radost, osim mladenih roditelja, izazvao je i dolazak kume Aleksandre Mladenović. Sam ti lepa? Jel da? Sve u redu? Da. Ti bi se vratio po... Kumi! Kumi, vidi me! Dobro mi dašla, Evo majko, stiže nedelja. Šta ćeš da pevaš kumi, bre? Jeli, šta ćeš da pevaš kumi? Poseban će biti prva pesma, a kasnije ne znam da ću pevati zato što želim da uživam danas. Jel si ponela sitne pare? Sve sam ukrupnila. Sve ti ukrupnila? Pa šta ćemo kad voliš krupne pare? Volim, samo krupno. Ajde, sretno. Hvala. Pored brojnih pripadnika estrade, na pevačicinu svadbu pristigao je i Miša Mijatović, koji nije mogao, a da pred našim kamerama ne evocira uspomene sa Vanjinih muzičkih početaka. Moj favorit, brate. Jel tako? Sa mnom počela, ja snimao prvu pesmu, ja bio u žiriju. Sve. Sve najbolje. Mlada je blistala u dugoj, beloj haljini prekrivenoj kristalima i biserima, a ono što su mnogi primetili jeste da je venčanica pre svega nesvakidašnja i pomalo provokativna. Neki moj stil oblačenja koji neki obožavaju, koji neki bude, što je okej. Svakako da se svidim, ali svakako je video je rekao, to je baš tvoj stil, to si baš ti. Tako da mislim da jesam. Svi su jedva čekali da uslikaju mladence zajedno i dobiju izjavu od mladoženja Aleksandra. Međutim, on je i ovog puta vešto izbegao novinarska pitanja. Ovaj dan bio je posebno emotivan za Vanjinog oca, koji je, kako kaže, čitav život čekao da vidi ćerku u belom. 68 godina i 10 meseci. I dođe sad da se dete ode u druge... I ode u druge vode i nekim je sa srećem i dugovečno. I što pre unuče. Pa, i da moj brat Ivan želim sve. Ovoj predivnoj familiji svu sreću i blagostanje ovo sve. I što pre unuče, zbog Išijasa dok je u snazi, da možete...